Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Rak, nedeljni tarot savet za nedelju ovu u kojoj se nalazimo od 11. do 17. marta. Ja sam radila ono generalno veliko tarot otvaranje za Rak, a ovo je sada otvaranje gde svaka pozicija karte ima svoje značenje, znači ovaj video može biti za vas ukoliko je vaš znak ili podznak Rak, ili ako imate mesec u Raku. I evo samo još malo da promešam, dragi Rakovi, i vidjet ćemo koje su to poruke za vas. Ok, Rak. Prva karta, dragi Rakovi, je tema ove nedelje, osmica mačeva. Imate neku situaciju u životu od koje ne znate kako da se pomerite. Sa ovom kartom oko ovih mačeva je obavijen ovaj kanap. Nije vezan u čvor. Znači, ovo je samo na izgled situacija za vas, zato što ne vidite dobro, samo na izgled situacija gde vi se osjećate kao da nemate izlaz, dragi Rakovi, ali zapravo izlaz postoji. Šta vas sputava da vidite izlaz? To su vaše razmišljanja, vaši misli, znači vaši stavovi, neka vaša uverenja. Vi gledate u ono što vi verujete i mislite da jeste, a ne vidite kako zaista jeste sa osmicom mačeva. I negde teme bi ovde, ono što bi trebalo da uradite sa osmicom mačeva jeste da jednostavno ne razmišljate, da pogledate, da u istinu, da probate da sagledate potpuno objektivno sve i da nekako ne razmišljate o tome, nego prosto da poslušate svoju intuiciju ka najboljem mogućem rešenju ovde za ovaj izlaz iz situacije. Izazov ove nedelje, Rakovi, je sedmica pehara. Upravo ste zbunjeni, upravo imate iluzije o ovoj nekoj situaciji, ovo što sam rekla, i izazovi jeste da se spustite na zemlju. Samo da vidim kako se ovo vidi i da li snima. Izazovi jeste, dragi Rakovi, da se spustite na zemlju i da negde, kako da kažem, sa sedmicom pehara, kao da ste izgradili unapred neke kule u vazduhu, kao da imate, da uopšte ne samo da gledate u vaše misli, nego ovde čak i maštate nešto što nema veze sa onim kako jeste stvarno. Jako je važno da se ove nedelje, Rakovi, da pogledate stvari onakve kakve jesu, da prihvatite istinu onako kakva ona jeste, kakva god ona bila, i da negde prestanete da stvarate sebi iluzije, filmove, slike u glavi, jer ono što vi mislite i ono što vi želite da prihvatite istinu vezanu za neku situaciju. Koliko god da vam je to bolno, ta istina je nešto što će da vas oslobodi. Ok, idemo dalje, dragi Rakovi. Šta bi trebalo da znate? Paž novčića, upravo novčić jeste zemljani element i novčić može da znači uzemljenje. Mislim, sa ovom kartom, ovo je karta ličnog rasta i razvoja, i mislim sa pažem novčića da nekako upravo kada ste, ne mogu kažem sa sve četiri na zemlji, ali upravo kada se spustite iz ovih vaših iluzija, iz vaših misli, iz vaše mašte, kada pogledate realnost kakva ona jeste, tada ste zapravo najmoćniji i možete da postignete svoje ciljeve. Znači, upravo to spuštanje na zemlju ovde, ili ti prizemljenje, je neophodno ove nedelje da biste ostvarili ono što vi želite, šta god daje, bilo da je vezano za ljubav, bilo da je vezano za neki poslovni uspeh, finansije, zdravlje, šta god da se ove nedelje radi. Jako je važno, znači, da te vaše, da kažem, iluzije, slike, filmovi, predstave koje imate o stvarima, da to jednostavno pustite, da pogledate realnost i da shvatite
da imate moć da menjate stvari u svom životu i da možete da postignete ciljeve, ali ne možete ako vam je glava u oblacima, iako su vam ovde misli u haosu sa osmicom mačeva. Hoću kažem da treba slušati intuiciju. Ok, ajmo dalje da vidimo šta vam dolazi neočekivano. Umerenost. Umerenost je karta ravnoteže, isceljenja, preciznosti i strpljenja i na neki način i discipline, dragi rakovi. Umerenost može da bude neočekivano balans u vašem životu. Mislim sa osmicom mačeva i sa sedmicom pehara da imate situaciju ili neki segment u svom životu gde se stvarno osjećate kao da je bezizlazna situacija, da ne znate šta ćete, gde imate iluzije, gde ne znate na koju ćete stranu, kao da vam se sa sedmicom pehara se energija rasipa na 100 strana u isto vreme, a sve što treba da uradite jeste da odredite prioritet. I negde izazovi jeste odrediti šta vam je najvažnije. Možda ovde ostajete u situaciji gde ste stavili sebe na poslednje mesto i negde, a treba zapravo da odredite prioritet da sami sebi budete najvažniji, jer onda u vašem životu dolazi do ravnoteže. Onda automatski ako sebe stavite na prvo mesto, dragi rakovi, sve ono što narušava vašu ravnotežu, vi ćete tu napraviti distancu, jel? I samim tim se ravnoteža na neki način vraća, na taj način vraća u vaš život, jel? Mislim da ovde imate neku situaciju koja crpi energiju, koja vas troši, gde, kažem, ostajete jer mislite da nemate izbora, mislite da morate, da li je ljubav, nije ljubav, ne znam, možda i neki ovako odnos, ali mislim da je odnos u pitanju. Jako je važno ovde sa sedmicom pehara da vidite šta je to što vi želite. Ne da radite stvari koje drugi žele da vi radite ili koje drugi očekuju od vas, nego da vidite šta je vaš prioritet vama u vašem životu. Znači šta je prioritet vama u vašem životu, drage device. I mislim da ćete shvatiti ovde da jeste u pitanju neki lični rast i razvoj ovde za vas. Izvinjam se što sam rekla device, pomislila sam na devicu skroz, dragi rakovi. Ne bi me čudilo da je osoba od koje ne možete da odete devica. Rakovi, mislim da ćete shvatiti da je prioritet u vašem životu da ste vi sami i da je u pitanju vaš lični rast i razvoj i da treba da stavite sebe na prvo mesto i onog trenutka kada to odlučite ovde kao magija, imate ponovo ravnotežu u svom životu. Sa kartom umerenosti jako je važno da se vi negde rakovi trudite da vodite, da imate način života koji je na neki način izbalansiran, da ne preterujete, da nekako šta god da radite, da koliko toliko ta ravnoteža bude održana ovde. Ok, ako radite na sebi, paža novčića jeste rad na sebi, karta umerenosti donosi isceljenje. Ta ravnoteža sama po sebi donosi isceljenje, jel? Zato što prosto stvari se vraćaju na njihovo pravo mesto. Sa pažem novčića, znači, ako radite na sebi, jako je važno sa kartom umerenosti ovde da budete strpljivi, da ne žurite, da ne požurujete proces isceljenja, da budete strpljivi, da budete pažljivi prema sebi, da to nekako umerenost i karta velike pažnje i preciznosti vezano za proces isceljenja, dragi rakovi. Da, ne znam da li sam puno puta rekla device, ali stvarno me ne bi čudilo da je neka osoba ovde s kojom ste u nekom odnosu vezani, da nema što se odvežete, devica. Ok, a drugo, ako ste rak, devica, nešto, neka kombinacija, možda je ova poruka za vas takođe. Ajmo da vidimo dalje. Odnosi sa ljudima, dragi rakovi, obešeni. Ovo je upravo slično osmici mačeva.
ovde bukvalno žrtvujete se za neki odnos gde više nema. Pričala sam i u ovom videu pre vas, ne znam kome sam radila, mač je u vodenu zemlju, pehar se razbio, vino je iscurelo, štap je polomljen, a novčići su zarađali. Znači ovde u ovom, prvo sam mislila da su krompiri, ali su zapravo novčići koji su zarađali. U ovom odnosu, dragi rakovi, gde vi ostajete, nema više života za vas. Znači, bukvalno sve se izvrnulo na glavačke i vi čekate da se nešto desi, ali ništa se neće desiti i ništa se neće promeniti, može samo odnos da se završi. E sad, da li ćete vi da ga završite ranije ili ćete čekati da bude gotovo, to je na vama. Da li ćete da odete od situacije, uvijek možete da odete, rakovi, možete da se okrenete i da odete, nije bezizlazna situacija. Znači ovaj odnos negde mislim da se urušio i da prosto treba da pogledate stvari iz druge perspektive. Mislim da se vi dosta žrtvujete za nešto ovde gde nema smisla da se žrtvujete jer je davno već gotovo. I ne treba, mislim, nisam sigurna treba da ostanete na ovom mestu, jel? Naročito to što visite ni na nebu ni na zemlji, dragi rakovi, ni tamo ni tamo. Mislim da treba, i zato ste izbunjeni, nešto čekate, u stvari treba da odredite prioritet, a taj prioritet u vašem životu ste naravno vi sami. Naravno da ste vi sebi prioritet. Sve i da imate decu i toj deci je potreban normalan i zdrav roditelj, pa ste opet sebi prioritet. Ok, ajmo da vidimo dalje, dragi rakovi, šta vam je podrška? Nov početak ovde, nov početak. Neki od vas će možda imati ovde, da kažem, ponudu ljubavi od nekog zemljanog znaka, možda devica, pošto sam je spomenula. Nov početak. Možda ako nije ljubav u pitanju, možda je posao, ali podrška jeste da počnete nešto novo, da odete odavde i da započnete novo i onda na tom novom da radite. Ne da pustite da to raste kako bilo, nego ovde ako posadite seme, prosto da to uzgajate što ste posadili, da bi ste dobili ono što želite, dragi rakovi. Znači, podrška je u novom početku, nov konkretan početak, neku novu ponudu ćete dobiti ove nedelje za šta god i to treba prihvatiti. Šta bi trebalo da otpustite? Vitez pehara. Možda preterane snove o ljubavi, ako je ovo neka ljubav za vas, da ovo može da se popravi. Iluzije o ljubavi, vitez pehara je veliki sanjar. Druga stvar, možda treba da otvorite srce za novo, da krenete napred. Vitez pehara može biti ponuda ljubavi, nova, tu, koju imate, dragi rakovi, ali možete biti i vi koji ste spremni za ljubav negde, možda upravo tu neku zatvorenost, jel, zbog ove prethodne situacije treba da otpustite. I ajmo da vidimo ishod ili savet, imamo sud. Ovo je karta gde potpuno ostavljate prošlost iza sebe sa kartom suda. Nešto će se desiti, nešto ćete shvatiti, nešto ćete saznati i jednom kada znate i kada razumete, ne možete više da ne znate i da ne razumete i sa tim novim saznanjem mislim da to pomaže da ostavite prošlost iza sebe, dragi rakovi. Nešto će se za vas ove nedelje završiti sa kartom suda. Vi ste se već nekako promenili i sad se menja i vaš život. Mislim da ste shvatili neke stvari i sami. Htjela sam ovo što sa visokosveštenicom, odlazak od ove situacije sa osmicom mačeva, to nikako nećete moći da mislima rešite. Poslušajte vašu intuiciju. Mislim da vi intuitivno znate da nešto treba da se završi, da treba da krenete dalje i poslušajte vašu intuiciju i krenite kao u nekom novom početku. Imamo dva viteza koji predstavljaju pokret sa kartom suda, znači ovo je sasvim sigurno za vas, dragi rakovi, moment gde
skidate neku prošlost sa sebe, potpuno raščišćavate sa nekom energijom iz prošlosti. Ovde bukvalno, što ja kažem, skidate kao neko staro odelo i krećete dalje. Ovde čak imate i krila. Mislim da bi ovo bilo, da je ovo ikar na slici. Idete napred preporođeni, rasterećeni od prošlosti, idete napred u novi život, dragi rakovi. Vitez pehara je takođe, oba su i pehari i novčić. Oni, oba viteza predstavljaju potrebu za pokretom napred, s tim što je novčić mnogo ide sporije, vitez novčića, i on zapravo je neko ko želi da izgledi nešto stabilno. Tako da bih ja rekla da ne žurite, ali mislim da rakovi ni nećete žuriti. Mislim da ćete samo krenuti napred ka nekom novom ovde početku. Ovo što sam rekla, devica može biti nova osoba za vas, može biti osoba sa kojom ste zaglavljeni u situaciji, može biti poruka za vas ako ste nešto devica, rak, devica ili nešto u devici. Još plus, svakako mislim da intuitivno vi znate sve ovo što ja vama sada ovde govorim i da suština treba da poslušate vašu intuiciju, da treba sebe da stavite na prvo mesto, da sebi budete prioritet, šta god da vam je prioritet, da krenete ka tom novom početku ovde. Sa jako puno ljubavi i otvorenog srca sa vitezom pehara, ali da ne žurite, nego da polako, znači idete napred, dragi rakovi, korak po korak, da se sve to što se postavlja na novim temeljima, da se odradi najbolje što može, da se na kraju krajeva ne bi nešto srušilo. Možda će vas mnogi osuđivati zbog ove vaše odluke koju donosite, ali svejedno mislim da prioritet u vašem životu, dragi rakovi, jeste vi sami i da svakako i vi osjećate, jako je važno da vi budete u ravnoteži, slušajte svoju intuiciju, visokosveštenica, umerenost, to su dve karte, obe karte govore o ravnoteži, s tim što visokosveštenica govori i o unutrašnjem miru koji iz te ravnoteže dolazi. Znači, budite u miru sami sa sobom, shvatite da morate da uradite ono što jeste najbolje za vas i uradite ono što jeste najbolje za vas, šta god da drugi ljudi o tome mislili i rekli. Idite napred polako, u tempu u kom vama odgovara, niko vas ni na šta ne tera, dragi rakovi. Rast, razvoj, nov početak, to je sve proces, radite na sebi. Želim vam sve najbolje ove nedelje, a i dalje želim vam puno isceljenja, puno ravnoteže, želim vam da slušate vašu intuiciju, jer je vaša intuicija uvek u pravu. Želim vam puno ljubavi, pre svega prema sebi, a onda i u životu. Budite hrabri, budite svoji, hvala vam na pažnji i vidimo se ponovo u sledećem videu.